upasnuli dobrodošli na stop kanal. Evo ljudi, kao što vidite, mi smo 15. na blacklisti, kupili smo najjeftiniji auto. Pa evo, preći ćemo samo jednu trku ljudi, pa hajde da krenemo. Kao što vidite, ja sam uzeo punta. Pa evo, krenuli smo ljudi, nisam ga ni malo napucavao. Znači nisam ga nikako napucavao, zato što nemam para. Ali ljudi, samo ćemo preći ovu trku, možda još neku, jer ne mogu sada da snimam. Evo, kao što vidite, ja koristim prečice. Evo ljudi, kao što vidite, a to sam već rekao da smo 15 na blacklistu ljudi, doćemo 100% prve blacklistu ljudi. Znači, to je za garantovanje. Ljudi, ja bi rado snimao više trka, ali sad ne mogu stvarno ljudi. Ne mogu, ja bi snimao. Ljudi, ovdje usporim da se ne bi sudarili. Moram usporiti vrijeme. I ljudi, imamo još jedan krug. Ljudi, stalno ću sada snimati Most Wanted i jako je dobra igrica, samo da znate. Preporučujem je za vas i ide u slabije računare. Znači, ne treba 256 MB grafičke ljudi za ovo, ili 64, ne znam točno sad koliko. Uf, udario sam se s auto. Evo ljudi, usporio sam vrijeme da bi izbjegao kamion. Ljudi, kako je dosadno. Nema dobar komentar. Nema se šta govoriti kad, se trga. Uff, tako lako. Ljudi, umalo ga nisam pukao. Ja mislim ljudi da je ovo kraj, pa ćemo ga ovako zaokrenuti. Ugledajte kako ispala slika ljudi. I dobio sam 1500, evo. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.